Jesi nahranio prasce? Kakve prasce? Čekaj, kakve prasce? A jesi loš? Ne znam kako to kaže. Ali on ti guzi krbač. Svaćiš me. Onaj pop sere jebote. Molim te, nemoj me Nazisto zabavati. postao jebote. A da više nikada, ali nikada nisi pipnuo moju krmaču, jel ti razumeš, razbići glavu i noge i zube. Jer govno mi je kamen, govno mi je kamen. Kad u more serem poslije puta, ono tone, a ne puta. Govno mi je kamen, govno mi je kamen. Ja postao sam čovjek koji ima šupa kao Hirošima, jer govno mi je kamen. A samo da se igra malo s njom. Čuvre jedno marš. Ma nemoj tako. Jel vidiš da sam se tresem zbog tebe. Daj, ne znam šta da kažem. Ma šta ne znaš, gde se, bu. Ma joj, sad si još i Sve si preflašio. prste mogo dirati, a ti si baš nju. A nju, ona je najbolja. Samo još jednom dođe moji Pa krmači. možda i hoću. O, ise, kakva to muzika, joj, šta je to? A nova muzika je. Aj, prebaci jebote. U redu šraf. To majstor, to. Mala, ajde idemo baciti jedan ples, vidi dobra muzika, ajde. Dobro, jel ti imaš kulture? Pa jesi ti onaj Ante Prčivragović? Ma dobro, nemoj me zajebavati. Ne, ja se ne zajebao, nećemo mi pričat ako ti nisi on. Ma dobro, ajde, jesam, ajde, nek ti budu. Joj, hvala ti Bože, ja sam se zabrinula već da to nisi ti. Puj jebe. Nego, slušaj ti mene, jesi ti došao vezano za neke kobasice? Da, pa zato sam ja došao tu. Onda mene nema. Aj bok. Šta je sa facom? Ma eto. Kako si tako šugava jebote, fuj. Odvratna si. Malo zašugravila. Ajmo se ljubit. Hajde, možemo, idemo. Ma jesam ti rekao da ih držiš jebe u mate. A pa ne može, ti ih treba držati. Daj, molim te, nemoj me jebati. Šta ćemo sad reći gazarici našoj? Sad ćeš joj ti to objasniti. Ma nisu meni utekle, nisu stvarno. Ma tebi su utekle. Evo je sada. Šta je to? Hajmo. Idemo. Gde su moji prasci, ajde. Ma ovu fakinu su pobjegle. Sad ima da mi na kukuruzu klenčite dok ih ne nađete, jel vam jasno, obojici? A sad na posao. Đubric perine. Jo, vidi kako me svinja me popišala, ne mogu očistit. Jo, ne, ništa. Bravo. Imaš čak bijelog. Pa jesi normalno vidiš da smo u kafiću, pa ne mogu imat tu. Brate, jeba, daj mi droge, tebam droge. Aj daj meni jednu i malo me greje, može. Neću piju. Hajde zicni. Pa nema droge, neću. Ajde zicni da ti pokažem nešto. Ajde, dobro. Vidiš, sad sam te sjevo. Jao, kako sam najvan. Slušaj ti mene, sad ću te nešto pitat, jako važno, vezano uz svinju koja me danas popišala. Samo pitaj. Nemoj se piriti. Neugodno mi je, neugodno. Ma voli me kurac. Jer ti nju škopio.